Začekaj pas, Nikola, za Boga milo. Nikola, molio sam. Samo što vi zapravo hoćete od mene, Atanasije Ivanoviću? Nastasja Filipovna, ima već 5 godina kako sam toliko potišten, Pa zbog čega? Pa zbog tereta savesti, Nastasja Filipovna. Tako da osjećam da neću moći da se smirim dok se vi za bilo koga ne udate. Za bilo koga? Ne. General? No, nemojte tako, Nastasja. Atanasije Ivanoviću. Zapazio sam da vas mladić iz dostojne porodice već odavno voli. Da. A koji? Gavrilo. Gavrilo Ardavljanović i Volgin. Ganja. Da. Tako da, vaš život bi mogao ponovo da vaskrsne u ljubavi i porodici. Dobiše na taj način novi cilj. U ljubavi i porodici. Da, upravo tako. U ljubavi i porodici. U ljubavi i porodici. U ljubavi i porodici. A kakve Ivan Fjodorić ima veze s tim? Ja se staram o tom mladom čoveku i sudbina moje kćeri. A možda i drugih dveju kćeri? Da. Da, i drugih dveju kćeri sada zavisi samo od vas, Nastasja Filipovna. A kako to? Kako to? Ne razumem. Atanasije Ivanović zaprosio je ruku moje kćeri. Zaista? Da. Čestitam. Čestitam, Atanasije Ivanoviću. Samo ne razumem kakve ja imam veze s tim. Pa vidite, moj položaj u društvu me na mnogo šta obavezuje, Nastasja Filipovna. Ja ne mogu rešavići svoju sudbinu da ne mislim i na vašu. Da, samo. Meni je potrebna garancija. Da. Garancija? Upravo. A kakva garancija? A garancija? Vi ste sada sasvim druga žena, Nastasja Filipovna. Ja se vas, pravo da kažem, plašim. Plašim vas. Vi niste ni nalik na onu devojku koju sam ja tako... Vi ste vi za veliku. Nemojte. Za veliku. I razvratili u onom vašem plemiću. Nastasja Filipovna, za Boga živoga. Nastasja Filipovna. Nastasja Filipovna, za Boga. Nastasja Filipovna. Šta je? Pa to, Nastasja Filipovna, ja se neću smiriti dok se vi ne udate. U najboljoj nameri da obezbedim vašu budućnost, ja sam odlučio da vam ponudim sumu od 75.000 rubalja. Koliko? 75.000 rubalja. Tačno 75.000. Uzet ću ih kao naknadu za svoju uništenu sudbinu. Znamo. Pa dođite. Saopštit ću vam svoju... Doći ću. Svoju odluku, Atanasije Ivanoviću. Vama govori. Vi izgleda dolazite iz inostranstva, jel' li? Da. Iz Švajcarske.
se. Nisam odavno bio u Rusiji, ima više od 4 godine. Odveden sam u inostranstvo zbog neke čudne bolesti. Nešto nalik na padavicu, znaš. Dobro, jesu li vas tamo izlečeni? A ne, ne. Nisu izlečeni. Ne. Šta? Nisam izlečeni. Lečili vas, a nisu vas izlečeni, jel? Vi ste to onda grdan novac na pravdu Boga potrošili. Eto, kako ruske pare otimaju. Eto, ti! Moj lekar me o svom trošku izdržavao, znate. Čekaj, što o svom trošku, šta? O svom trošku zato što nije imao ko da mu plati. A da, jer gospodin Pavlišćev koji me tamo izdržavao, umro je, znate. A ja sam posle pisao sam ovamo generalici Japančinovi, moji dalekoj rođaci, ali... Ali nisam dobio odgovor. A, generalici Japančinovi? Nisam dobio odgovor. Kažete mi, s kim imam čast? A, Lav Nikolajević Miškin. A jel te, jesu li vas... Knez! Ej! Da, u stvari, knezova Miškinih sad više i nema, osim mene. A generalica Japančina je takođe po rođenju kneginica Miškin. Da, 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 da. Kažite. Dobro, kažite mi... Rogožine, pretpostavljam, znate. Je li? Ne. Šta, ne znate Rogožine? E pa vidite, ja sam Rogožin, da. Parten Rogožin. Ček, je to od onog Semjena Partenovića Rogožina, onog što se pre 2,5 meseca predstavi, Bog da mu dušu prosti. I 3 miliona rubalja ostaje. 3 miliona, jeli? 3 miliona. Jeste videli kakvi su to ljudi, kneže? Lepe se na čoveka kao krlje, šta 3 miliona? 3 miliona! Nećeš ti od toga videti ni jednu rublju, znaš, makar ti meni ovde, slušaj, 10 dana da mi na glavi dubiš ovde, znaš? 10 dana da mi na glavi dubiš, neću ti ni jedne pare dati, znaš? Dubiće, Lebedev, dubiće, ženu ću i sitnu decu da ostavim, pa ću 10 dana ovde da ti dubim na glavi. Pre 5 nedelja, kneže, pobegao sam od roditelja svog kod tetke u Pskov. A da ne pobegog tada, grdno bi me premlatio. Što ste ga naljutili? Da, jako sam ga naljutio. Zbog Nastasije Filipovne. Ne znaš ti Nastasiju Filipovnu! Ma zna Lebedev Nastasiju Filipovnu. Da, znaš ti, zna neko Nastasiju, šta, jedna li je ženska u Rusiji po imenu Nastasija Filipovna, on zna neku Nastasiju Filipovnu ili Filipovnu ili... Nastasija Filipovna Bareškova! Ono što je s onim tatskim. Boga ti, ovaj zaista sve zna. Pa je znala bi da. Ja sam, kneže, pretrčavao preko Nevskog. Tad kad sam prvi put, kad sam je sreo prvi put, kad sam video Nastasiju Filipovnu, ja sam, bilo je jako hladno i ja sam, ja bio sam u ovoj očevoj bundi, znate, ja sam pretrčavao preko Nevskog i onda, tu me sve nešto preseče, kneže, kad sam je prvi put video preko Nevskog, ja sutradan dam mi pokojni otac 10.000, evo ti veli 5.000, odnesi Andrejevnima, ostalo da mi vratiš, a ja ne, ja pravu u engleski dućan i kneže, za 10.000, jedan i jedini par engleskih minđuša. I pravo kod Nastasije Filipovne, beži tamo, krljo! Pravo kod Nastasije Filipovne, dođem kod nje i stavim ovako kad stavim, bacim pred nju one minđuše i kažem, izvolite primiti, kažem, kao uspomenu na nas ovu Konevsku, na naš susret jučerašnjeg dana, i onda kažem, ovako kažem,
izvolite primiti. Pa kneže, nego pokojni otac bi za 10 rubalja čovjeka u grob otrvao. Da! Za 10, da, da, da. Kako? Dragan matura Cicija saznao sve, tamo me satima me motkom podučavao, zatvorio me kneže na tavanu u ruke i ruke i noge mi je lomio. A onda, matura Cicija je otrčao tamo kod Nastasije Filipovne, tamo me je brukao kneže, tamo je kukao, pretio, plakao, balavio, molio, preklinjao na kolenima pred njom, moj otac. A ona, hej, carica, a ona baci ovako one minjuše pred njega i kaže, na, nosi. I ne trebaju mi da znaš, samo da znaš da su mi sad još više drage, da su mi sad mnogo draže, zato što tek sad znam po kakvu je strašnu cenu partendo, po kakvu sam ja, strašnu cenu do njih došao, a ja, kod tetke u Pskovu. Da, kako li će tek sad minjuše da dobije Nastasija Filipovna kad je maturica? Sedite. Šta si rekao? Kaže... E, što si rekao? Ništa. Slušaj, ako još jedan jedini put, gledaj me. Gledam. Gledaj me! Još jedan jedini put. Samo pomeneš, ima Sasiju Filipovnu. Pa vola ću te prebiti, znaš? Pa prebij me. Da te prebijem, jeli? Da te prebijem, jeli? Jer ako me prebiješ, nećeš me odbaciti, znaš? Nećeš me odbaciti ako me prebijem. Da te prebijem, jeli? Evo da mi Petru gleda! Krpelj! Evo! Krljo! Krpelj! Ej! Tvi! Tvi! Neće da ostave čoveka na miru nikako. Znaš ti kad bi ti meni pobegao da meni matorijarac noge ne prebi? Nego... Nego ništa... A, kneže, da. Hajte vi lepo k meni. Kneže, dragi. Novaca ću vam dati. Frak ću vam sašiti, kneže, u veliku, lepo, bundu ću vas odenuti, pa idemo mi. He, he, kod nas... Kod Nastasije Filipovne! Ma krpelj! Ej, vidi ga! Ej, krpelj ga! Ej! Stići ću ja njega. Naći ću te ja, ej! Ja ću doći kod vas sa najvećim zadovoljstvom. Dobro. I hvala vam na obećanom modelu i na bundi, jer ja u ovaj čas nemam ni prebijene pare, znate. A, pare? E, pa ništa za to, tih para. Pare. Nego, kažite vi meni, kneže, volite li Bižanski, a? Što je, vidi ga, pojde, što je, što ne voli ženski, a? Ja vama nisam vam govorio. Ja zbog svoje urođene bolesti žene uopšte ne poznajem. A uboga ti. A uboga ti. A baš uopšte, jeli? Čekaj, pa nije ništa za to. Znate kako kažu, takve zato Bog voli. Hajdete vi meni, kneže, pa ćemo mi zajedno. Kod Nastasije Filipovne, krpelj! Krljo! Ej, evo me! Ovo ti sad tamo vidi. Kako reče da se zoveš ti, ha? Lebedev. Kako? Lebedev! Lebedev. Ajde, dva koraka predamo, vidi ga, jeste videli kneže? Krpelj! Krlja! Krlja! Ajde, sad ste stignili. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, idemo kod Nastasije. Krpelj! Ej, Kino! Yeah.
gospodin. Gospodine, vi kažete da ste knez. Da, knez Miški. Ganja! Oprostite vaše prevaskodstvo, samo trenutak jedan. Gospodine, izvinite da niste vi pre nekih, čini mi se godinu dana, izvolili poslati pismo gospođi Jepančinoj iz... Iz Švajcarske. Švajcarske, da. Iz Švajcarske. Dobro, Ganja, zar mi... Vaše prevaskodstvo, gospodine, želi da razgovara sa vama. Čime mogu služiti? Verujte, nerado vas uznemiravam. Ja sam sad doputovao iz Švajcarske... Za poznanstva uopšte uzev, ja imam malo vremena. Vaše prevaskodstvo, gospodin... Gospodin kaže da je knez Miškin. Kaže da je rođak vaše... Knez Miškin? A to vi onda svakako imate svoju svrhu? Ne. Osim prijatnosti da se upoznam... Nemam neke naročite svrhe. To je, razume se, za mene vanredna prijatnost, ali ja ipak nikako da uvidim neki, da tako kažem, povod. Ne, nema povoda. Samo su mi veoma potrebni dobri ljudi. Imam jedno pismo, to sam mislio ako... A dozvolite da upitam, gde ste odseli? Nigde nisam odseo. Dakle, pravo iz vagona u moju kuću. Znate šta, kneže, pošto o srodstvu među nama ni govora ne može biti, to onda... Da se ja okrenem pa da idem. Znate da sam ja unapred znao da će ovo da se desi. Oprosti. Danja, vrati nazad toga mladića. Zovi se. Samo tu, jedan. Kneže! Vaše prevaskodstvo. Znate šta, kneže, možda će Elizaveta Prokofjevna želeti da upozna svoga prezimenja. Izvolite za mnom. Izvolite. Koliko je vama godina, kneže? 26. Koliko? 26. 26? A ja sam Boga mi mislio mnogo manje. Ne. Imate nikakve imovine? Ne. Nemam nikakvog imanja. Ja imam to jedno pismo. A imate li bar kakvih sposobnosti, talenata? Ne. Pa znate, ja nemam nikakvih talenata. A znate li makar pisati kako valja? Ne. Da. Ja znam pisati. Znate, meni je rukopis izvareno. Evo... Uganja, podajte knezu kartu. Samo trenutak, jedan prošli prosim. Da. Da, evo samo... Evo, izvolite, prosim. Šta sam ja... Kneže, imate... Šta... Šta ti je to? On? Šta ti je to? To, šta ti je? Stasija Filipovna? Da, malo čas mi dade, kad sam bio na čestitanju, znači. A pa da, danas joj je rođendan, 25. rođendan. Topsko mi meni je sinoć rekao da će večeras u svojoj kući reći poslednju reč. Oprostite, kakvu to poslednju reč? Povodom vašeg venčanja poslednju reč, Ganja, ne igraj se. Još uvek imam pravo da postupim kako ja hoću. Što kažeš ti? Ne. Niste me razumeli, vaše prevaskodstvo. Ja se njene odričem. Ona je meni dala punu slobodu. Nemaš ti šta tu da se odričeš? Nisam razumeli. Ovde je sudbina moje cere u pitanju. Ti znaš da Tocki neće da se venča sa mojom Aleksandrom, dok se Nastasja Filipovna ne uda. Dakle, sudbina moje cere zavisi od njene i tvoje odluke. Hoćeš ili nećeš? Hoću, vaše prevaskodstvo. Kneže, dragi moj, ja više ni jednog trenutka zaista nemam. Dozvolit će... Dragi moj, pa vi ste pravi umetnik. Vi ste pravi kaligraf, s takvim rukopisom možete 35 rubalja s mesta dobiti. Odmah ću reći za vas, Elizaveti Prokofjevnoj. Majka i sestrica mog uvaženog mladog prijatelja izdaju sobe. Ja se nadam, Ganja, da tvoji neće imati ništa protiv, da... Ne, naravno, mamica će biti veoma obradovana.
Oprostite, a ovo je Nastasija Filipovna. Zar vi već i Nastasiju Filipovnu znate? Da. Da, ja znam. Kako predivno lice. Kako potresno lice. Ona mora da je mnogo patila. A da li biste se vi, kneže, oženili takvom ženom? Ja ne mogu ni jednom da se oženim, ja nisam zdrav. Ali Rogožin, on bi je uzeo. Posle nedelju dana on bi je možda... Vaše svetlosti, njegovo prevashodstvo, molim vas da izvolite k njenom prevashodstvu. Oprostite, oprostite. Oprostite mi, kneže, imam za vas jednu veliku molbu, samo trenutak jedan. Tamo kod Jepančini, znate, ne znam zašto, ali nešto se ljute na mene, a meni je neophodno potrebno da porazgovaram sa Aglajom Ivanovom, znate. A da, Aglaja Ivanovna, to je najmlađa kćer generalova, vidite. Vidite, ja sam ovde napisao jedno pisamce, nekoliko reči, pa sam mislio, ako biste vi bili ljubazni da predate ovo pisamce Glaji Ivanovnoj, ali da niko ne vidi. Znate, to meni ne bi bilo naročito prijatno. Znam, kneže, ali meni je neophodno. Ja se ne bih ni usudio da vas zamolim da mi nije neophodno. Predat ću, dobro. Da, izvolite. Kneže, šta se... Da, nije zapečaćeno, znate, pa ne bi bilo zgodno da... Ma neću ja čitati. A ne, nisam ja ni mislio. Hvala vam. Aglaja! Evo, mama! Aglaja, ajde! Ide! Ajde, Aglaja, molim te! Evo, dolazim! Aglaja, ide! O, kneže, drago mi je da ste dobro. I milo mi je što ste došli, rođače. A vi mora da ste već i ogladnili. E, da, veoma sam ogladnio. Veoma sam ogladnio. Treba li vam vezati salvetu oko vrata kad jedete? A znate, kad sam imao oko 7 godina, ja mislim da su mi je vezivali, ali sada ne, sada samo stavim tako preko. A napadi? Kakvi napadi? Napadi? Ne, ma, napadi sad kod mene vrlo retko bivaju. Pa on lepo govori, eto, baš lepo govori. Znači da sve što su o njemu napričali, obične su budalaštine i laži. A ja ipak ne bih tako prerano sudila, maman, jer ovaj knez možda jeste varalica, ali idiot sigurno nije. A, kneže, jeste li vi varalica? Ja to odavno vidim. Znate šta, kneže, nije lepo da se tako pretvarte, ja makar tako mislim. Da, vi kad nešto kažete, vi se odmah i zastidite. A zašto? Ja se uopšte ne stidim. To ona iz neke pakosti govori, kneže. Nemojte i molim vas zameriti, one vas već vole, izvolite. A, da. Sedim. Pa da. E, pa pričajte nam, hoću da čujem kako pričate. A, mama, ne bi ni ja tako mogla ništa da kažem. A zašto? Jezik ima. Jel imate jezik, kneže? Da. Dakle, pričajte nam kako vam se dopala Švajcarska. Švajcarska? Pa znate, prvi utisak bio je veoma snažan. Vidiš da vidim. Mada je tuga u meni bila neizdrživa. Ali sećam se, u Bazelu, to vam je na samom ulazku u Švajcarsku. Da. U Bazilu me probudilo njakanje magarca sa jedne gradske pijace. I taj magarac mi se odjednom toliko dopao, da mi se odjednom u glavi sve razvedrilo. I ja tog jutra mnogo volim magarce. U stvari, ja sam preko tog magarca i celu Švajcarsku zavolio. A da mi preskočimo tog magarca?
slikama. Oprostite, intineže, one su mnogo dobre, ali su eto šašane. Nego, zašto? Pa zašto? Evo, ja prvi ne bih nikad propustio ovakvu priliku za smeh. Znate, ja znam, ostalom ja znam da mene svi smatraju za idiota. Ali, kako sam ja to idiot ako i sam shvatam da me smatraju idiotom? Znate, ja tako ponekad mislim. Evo sad oni sigurno misle, da sam ja idiot. A ja sam u stvari pametan. A oni to i ne znaju. Ali znate, ja ipak mislim da je magarac vrlo koristan i dobar čovjek. Magarac, dobar. A jeste vi dobar čovjek, Neža? Maman. Dobro, da više preskočimo tog magarca, Bogu, Neža. Da li ste vi išta osim tog magarca videli u tom vašem inostranstvu? Znate šta, ja znam o čemu ćemo da pričamo. Evo ovako. Da li ste vi bili ikada zaljubljeni? Ja. Pa ne zanima me, zato što meni nikako da se zaljubim. Adelaida. Molim. Ne. Ja nisam bio zaljubljen, ja sam bio srećen. Kako srećen? A zbog čega? Ja vama nisam govorio. U Švajcarskoj je bilo puno dece. Da. Ja sam samo sve vreme bio sa decom, znate. Ne, ali nisam ja njih učio. Tamo je bio tamo za tu priliku učitelj Žil Tibo. Koji učitelj? Žil Tibo. Aha. Čekaj. Ne, znate Žil Tibo? Ne znam. Ah, ko je to? U stvari, ja sam njih i učio. Ali sam više prosto bio sa njim. A imao sam zbog te dece mnogo neprijatelja. Zašto? Ne znam. Ja ne znam čega su se svi tako plašali. Znate, a dete tu može sve da se kaže. Da. Zna? Mhm. Ja sam se uvek užasavao kako odrasli ništa ne znaju o deci. Oni ne znaju da dete i u najkomplikovanijoj situaciji može da da neobično važan savet. Kad vas gleda ta dobra ptičica, tako sa poverenjem, treba da vas je stid. Treba da vas je stid ako je obmanjujete. A ja njih zato zovem ptičice, jer ništa bolje od ptičice na ovom svetu nema. Pa da, evo ove ptičice su mnogo bolje od magarca. Mnogo bolje, mama. Da, mnogo bolja priča. Ne zamerite, knježe. One su se u vas zaljubile, poznajem im to po licu. A ja im poznajem po licu. Čekajte, a što vi znate o našim licima? Ne, mislim, evo recimo ja ili moje lice. E, da, Adela i... Imate srećno lice. Dobro. Vi čoveku prilazite tako... Prosto odušno, veselo. Ali srce umete brzo kako poznati. Bravo. Vaše lice, Aleksandar Ivanovna, divno i vrlo milo, ali vi imate neku potajnu tugu. A vi? Ja. Ne, vi Elizaveta Prokofjevna. Ja. Pa vi ste savršeno dete. U svemu. Da, bez obzira što ste u tim godinu. Bravo, knježe! Bravo! Sve što ste rekli istina je, ja jesam dete i ja to znam. Nego, knježe, zašto o Aglaji ništa ne rekoste? Kazat ću drugi put. A zašto drugi put, knježe? Pa vi ste tako lepi, Aglaja Ivanovna. Čovjek me hvata strah kad vas gleda. A osobine? Pa ne znam, nisam načisto. Pa sa tim ni mi nismo načisto. Ne. Lepota je zagonet. Dođe, Aglaja, pogledaj te knježe, dođe molim. Pa pogledajte, lepa je, zar ne? Kreni se, zar ne, lepa je. Skoro kao Anastasija Filipovna, ali...
Ja, ali sasvim drugo lice, to je sasvim drugo lice. A gde ste vi videli Nastasiju Filipovnu? Maločas je Gavrilo Ardalionović njen portret pokazivao. Pokazivao kome? Kako kome, maman? A da, vašem ocu. Hoću s mesta da vidim taj portret. Gavrilo Ardalionoviću! Ganjam! Ganjam! Izvolite, vaše prevoskodstvo. Dajte mi taj portret. Koji portret? A, portret. Samo trenutak. Evo, izvolite. Malo čas mi dade kad sam bio na... Lepa je. Baš lepa. Dakle, takvu lepotu vi cenite? Da. Zašto? Na tom licu ogleda se velika patnja. A kakva je to moć? Takva lepota je stvarno moć. Pa sa takvom lepotom možeš svet tumbe okrenuti. Gavrilo Ardalionoviću. Izvolite. Stupate li vi u brak s njom? Kakav brak, za Boga, vaša prevoskodstvo? Ženite li se vi njome ili ne? Mislite na Nastasiju Filipovu? Pa ne. Dobro. Ja ću da zapamtim da ste mi danas pre podne, pred svedocima odgovorili sa ne. Pa doviđenja, kneže Sokole. Dođi ti nama češće. Kneže, ja idem po spomenar da mi nešto napišete. Tata kaže da ste vi krasnopisac. Yes. Stvarno? Yes. Zvaću. Dvaje, valjamo. Što ste vi izbrbljali da se ja ženim prbljivče, jedan prbljivče? Ja uopšte nisam znao da se vi... Vi ste to čuli malo čas kad Ivan Fjodorović rekao da će večera sve da se reši kod Nastasije Filipovne. Evo ga, kneže. Evo ga, spomenar. I sada ćete vi nešto da mi napišete. Sedite. Pišite. Ja u pazar ne ulazim. Pa vi stvarno divno pišete. I potpišite, molim vas. I pročitajte ovo. Ali ovo je pismo ga... Da, pročitajte ga. Znam, ali on mi je rekao... Pročitajte! Naređujem. Danas se odlučuje moja sudbina. Reci ti, raskini tamo sve, ja ću još danas sve raskinuti. On hoće da mu ja u zamenu za 75.000 koje bi dobio uz Nastasiju Filipovnu dam nadu za sebe. Njegova duša je prljava, kneže. Prljava. Vratite mu to pismo, to će mu biti najbolji odgovor. Da, vi ćete stanovati u njegovoj kući. A to mi je vaš otac preporučio. Jo, onda ga se čuvajte. On vam neće oprostiti što ćete mu vratiti to pisamce. Neće. Doviđenja, kneže, vidjet ćemo se. Gle, Ivanovna. Doviđenja. Samo da vas pitam. Gle, Ivanovna. Doviđenja. Čekajte, to je moje pismo. Da. Što vi ste ga pročitali, je li tako? Da. Če ne mogu da ve... Ali čekajte, ona mi je naredila da ga pročitam. Ona vam je naredila. Verujte, ja ga nikad... A nemojte da ložete! Ja uvek govorim istinu. Još mi je rekla da ste svojim pismom sami sa njom raskinuli.
I da niste od njemu napred tražili jemstvo, ona bi možda i pristala da vam bude prijatelj. Tako. Onda ću ja lepo večeras da pristanem. Samo kad pre vi stekao ste toliko poverenje kod nje. Idiot. Vama kod Jepančinih nisu dali da jedete. Ganja kaže da ste vi danas došli iz Švajcarske. Ja ove planine. Ali i doline. Bolja, nemoj da dosađuješ knjezu, Bolja. Ovo knjez? Kolja! Uš! Jedna mala molba, knježe. Nemojte bar ovde kod mene da brbljate onome što sam imao sa Aglajom Ivanom. Brbom, ko to od jutra speva himnu, a? Dobro jutro. Dobro jutro, Jovan Danijalović, dobro jutro, ljubim ruke. Ritna, ste. Perdiščenko. Upamtite, Perdiščenko! Šta kažete? A? Pa mi je baš nešto sjajno. Oooo! Ljubim je ruke, Varvara Ardalionovna! Gdje ste? A? Šta kažete? Hajde, prijatelj. Šta je to Perdiščenko? Eto ga još jedan licemer. Pa može li se živeti sa prezimenom Perdiščenko? Divno prezime. Da, divno prezime. Prvo i prvo. Pare na zajam da mi ne dajete jer ja ću vam neizostavno tražiti. A drugo i drugo... Imate li vi što para? Ja imam 25 rubalja. Pa pokažite. O, zahvaljujem. Izvolite, knježe, čuvajte se. Čuvajte se, knježe. Da, a i onako su izgubile boju, jeste. A treći general i Vonkić. Smo se lepo dogovorili. On je! Smo se lepo dogovorili, tata! Pusti! Mama! General i Volgin, penzionisan i nesrećan. Mili moji. Ja sam vas na rukama nosio. Pa da ohladiti ste, jel? Ja sam vašeg oca blagoslovio na putu u večnost. Spasi, gospodi, ljudi tvoja i blagoslovi do što je. Jesam, nemoj, pusti. Sve ti, tata, sve ti. Ma, pusti. On? Šta? On ti je... Ma nema, on je sin mog pokojnog prijatelja. Upamtite, Perdiščenko. Dakle... Večeras se ta vaša stvar konačno rešava, jel? Jeste, sestrice, večeras će se odlučiti pristaje li ili ne. Vi nju ne volite. Pa nećete vi valjda zbilja nju takvu. Kakvu, mama? Kakvu, mama? Šta hoćeš da kažeš, mama? Malo iskusnu, jeli, mama? Ne, jeli, mama? Slušaj, to nisam. Ako ne dođe u ovu kuću, ja odlazim. Varja! Vidat ćemo mi. Varja! Ti već uleni da to zvonca opraviš, onda bar sedi tu u predstavu! Šta je? Šta čekaš? Vidi ga! Sad si mi bundu ispustio! Diži to! Iš? Pa šta čekaš, idi prijavi me! Koga ćeš da prijaviš? Stasiju Filipovnu. Koga? Stasiju Filipovnu u Brnu školu. U Brnu školu? Kako ti znaš moje ime? Gavrilo Ardalionović. Stasiju Filipovnu. I jedva jednom uđu. A otkud ovaj idiot zna moje ime? Ma ne znam, zaista je Stasija Filipovnu. A šta? Vi ne želite da me upoznate sa vašom? Kako da ne, zaboga, samo trenutak je danas da si Filipovna. Bilo moja, ja sam vas na rukama nosio. Nastasija Filipovna, Nastasija Filipovna, evo. Ovo je moja mama Nina Aleksandrovna. Nina Aleksandrovna?
moja sestrica Varvara Ardalionovna. Varvara Ardalion? Varvara Ardalionovna. Nastasi Filipovna. Moj otac, Ardalion Aleksandrović, general Ivolgin. General Ivolgin, pa kažem vam, ja sam vas na rukama nosio. Ništa, ništa. Nastasija. Vrdišćenku! Pa otkud vi ovde vrdišćenku? A da, ja sam čula da vi ovde kada držite samce. Samce, da. Da bome. Pa, ima li od toga kakve koristi? Razume se da ima koristi. Ima. Oprostite, samo trenutak, Jelena, sad se. Izvolite. Pa šta je to? Šta je to? Pa šta je to? Pa tu sam ja. To ste vi, da. Pa jeste videli kako on mene drži, Ferdišćenko? Ne, slučajno, Nastasija Filipovna... Pa kaže, što ste tako pobledeli? Ko ja? Ajde, daj čoveku vode, vidiš kako je pobledao. Kakva voda, zavoda, pa ne. Pa nisam žedan, zaista, Nastasija. Šta? Pa popio sam jutro. Pa šta ste vi, kneže? Lekar! Što ste rekli? Knez. Što ste rekli, on je knez? O Bože moj, oprostite, knježe, oprostite. Ja sam mislila da ste vi jedan običan laki. Laki? Čuti, Ferdišće. Pa dobro, zašto me niste razuverili kad sam vas onako prostački izgradila? Pa zato, ja sam se zadivio ugledavši vas. Pa jeli? A šta to ima u meni da se svi zadive kada me ugledaju? Varvara Ardalionovna... Šta bih vam ja odgovorio na tako pikantno pitanje? To mene ne zanima, mene interesuje šta bi mi knez odgovorio na tako pikantno pitanje. Mene najprije vaš portret veoma zadivio i ja sam onda Jepančinima o vama govorio, a jutro se rano još u vozu o vama mi je pričao Partenu Rogožin. Partenu Rogožin? I kad sam vam vrata otvarao, opet sam o vama mislio. Ja otvorim vrata i... Ono, ja pred vratima. Samo opet ne razumem kako je on znao da sam to baš ja. Opet ne razumem. Zato što ja sam vas tako, baš tako zamišljao. Osim toga, kao da sam vas negde već video. A gde? Možda u snovima. Bravo, kneže! Bravo, kneže! U snovima! Skupo ćeš ti to meni platiti, znaš? Skupo.
ljudi! Ljudi, pa ovo je Lev Nikolajević Miškin! Knez! Ha, moj prijatelj! To je moj prijatelj, ljudi! Kneže, dobri! Bili moji! Ja sam vas na rukama nosio. Dragi moj! Dragi moj, zato su vam rukice. Ovo pojac moj. Aj, jovi ga, iga. Ide, mogu malo da pidne, mogu. Ajde. Ajde, davaj. Davaj. S kim ja imam čast? Kim ja imam čast? Šta je? Ne poznaješ partnera Rogožina, jel' s kim ja imam čast? Ne poznaje partnera Rogožina, a ja sam došao da ga celog ovakvog nikakvog za pare kupim. Pa šta si ja? Šta si ja, Filipovna? Uzmi ga ovo. Uzmi. Nastasija, Nastasija, molim vas, recite mi samo jednu stvar, hoćete li se vi zaista udati za ovo ovdje ili nećete? Da ja ću njega za 100 rubalja ću ga kupiti, Nastasija. Kupi se napolje, ti si pijan. Bravo! Bravo! Šta je rekao, ti si pijan, a? Pa kako si pogodio to, a? Bravo! Tačno je! Ja sam šta? Pijan. Idemo! Ajde! Stani! Evo... Evo dajem! 18.000. Dajem. 18.000. I bit će još. Večeras nađeš 100.000, čuješ li? Čuješ li? Imaćeš li ti od toga nešto, čuješ li? Pijan si. Hoću 100.000, naravno da sam pijan. Pijan! Hoću da večeras 100.000! Napio se Rogožin polaže. Ja lepo kažem da ja. Hoće li se među vama naći neko da mu pestiti tu izbači dopalje? Dobri lorda Leonoviću. Jeste li čuli kako bi vaša sestrica častila? A ja došla na večeru da je pozovem. Šta mi to radiš, Barbara? Kukavice! E, dokle ćeš ti meni stajati na put? Gde? Dokle! Vi niste tako. Vi niste tako. Kneže! Šalim se! Kneže, ja zaista nisam! Sandra. Prosti ga.
prosto. Šta se prijatelj? Oprostite, Nina Aleksandrovna! Oprostite! Ma prostite, Nina Aleksandrovna! Napolje! Napolje, banko! Propada tvoja financija! Napolje! Ajde, muzika! I Volgin! Tata! I Volgin! Ja sam vas na rukama svojim nosio. E, ovako je kod nas u kući svaki dan cirkus, zbog Nastasije Filipa. A lepa je Nastasija Filipa. A ja sam prosto zbog nje oslepio od njene lepote. E, kad bi ganja iz ljubavi, a ne pare da uzima. Znati ko je da vaš brat Ganja mi se ne dopada. A vaša sestra Varja mi se mnogo dopada. Koja? Pa Kolja. Dobra je, Varka. Kolja, Kolja. Nešto, da sađujem nam Kolja. Ne. Otac je sigurno pošao za Rogošinom. Kneže, ja sam u stvari došla da vam se još jedan put zahvalim. Sve je u redu, sve je u redu. A... Jeste li ranije poznavali Nastasiju Filipovnu? Ne. A kako ste onda mogli znati da nije tako? Pa ja znam. Čini mi se da ste čak i pogodili. Kako vas je samo pogledala? Vi imate na nju uticaja, kneže. Imate... Oprostite mi, kneže. Ja sam se ponovo podlo, oprostite. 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 Ajde, oprostite što se hoćete ruku da opolju. Ne, ne. Ne, ja... Ja sada vidim da vi uopšte niste podlac. Niste čak ni mnogo pokvareni. Vi ste samo jedan... Prosto jedan slab čovek, a pritom niste ni malo originalni. Molim? Ja to razumem. Ja sam mislio da vi niste u stanju da priznate krivicu, oprostite. Morat ćete pred Varjom da je priznate. A ne, to nikako, kneže. Sve su to moji neprijatelji. U ovoj kući niko iskreno ne prašta. Ma nije istina. Ja ću oprostiti. Ajde, još jedno. Još jedno. Čekaj, kod Nastasije Filipovne večeras ko ćeš doći? A nije ona takva? Evo, kneže, je li tako? Pa znam. Znam i sama da nije tako, ali... Ali neka je ona mamici ruku poljubila. Ti ne treba da ideš tamo, Ganja. A ne može to na dobro izaći. Nikako, ne može. A... Šta vi kažete? Kneže. Da. Vredi li ova moja muka? 75.000, a? Po meni ne vredi. Da. A po vama, verovatno, ženiti se tako sramno je. Da. Veoma sramno, znate. E pa dobro, znajte onda, dragi moj kneže, da ću se ja zasigurno ženiti. Doviđenja. Kako ste vi tako samouveren? Samouveren, zašto? Otkud uopšte znate da će ona hteti da pođe za vas? A otkud vi znate da bi ona meni htela da otkaže? Da, naravno, ona mene smatra podlacem, jer ja za nju tražim pare. Ali nemojte zaboraviti, dragi moj kneže, ona je ubeđena da ja nju volim do ludila. Pogledajte, molim vas, kneže, pa to je prava ruska žena. A možda je i grešno što se vama tako poveravam. No šta mogu, valjda podlaci vole časne ljude. Moj otac, da li vam je tražio nekakve pare, kneže? Ne, nije. Tražit će, kneže, tražit će. Nemojte dati. Ja imam tačno određen kapitalni cilj koji glavno dovesti do kraja. Pa jeste ptici. On je 15 godina proveo na ulici, dragi moj kneže, da bi došao do nekih para, do nekog kapitala. E, ja neću. Ja ću sa parama da počnem. Pa za 15 godina ja ću svima moći da kažem hvala lepo, gospode, evo me, i Volgin! I Volgin! Kralj Judeje!
Hoću pare. Hoću velike, velike, velike pare, knježe. Sa velikim parama ja ću itekako biti, kako ste vi ono malo čas divno rekli, ono, originalan čovjek, jel da? Anastasija Filipovna, sviđa vam se, knježe, jel tako? Sviđa vam se, knježe, sviđa vam se, zaljubljeni ste. Zaljubljeni ste, knježe, zaljubljeni ste. Zaljubljeni ste! Vas, ja sam u stvari nepozvan. Ne, ja se tako radujem. Tako se radujem što ste došli. Evo, evo ovi divni prijatelji moji hoće večeras da me udaju, znate. Atanasije Ivanović, poklonite se knezu. Ne, u redu je, sve u redu. Znači, ti moji divni prijatelji hoće da me udaju. A šta vi mislite, kneže, da se ja udajem ili da se ne udajem? Ali za koga? Za koga? Din, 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 din. Bravo, Ferdišćenko. Dari, daj, dari, daj. Za kog, za kog, za kog, za kog. Din, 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 din. Za kog, za... Pa da. Kako knez kaže, tako će i da bude. Kneže, da se udajem ili da se ne udajem? Ali za koga? Za Gavrila. Za Gavrila Ardalionovića. Gavrilo! Ganja! Gavrilo! Gavrilo! Zovite mi se. Ne! Nikako! Gavrilo Ardalionović, čuli ste kako je rešio knez? Gospoda, tako će i da bude. Nastasja Filipovna, li vi ste dali obećanje? Nastasja Filipovna, jednu tako ozbiljnu stvar? Generalna kuća to je ozbiljnije. Da knez rekao, udajte se, ja bi se odmah udala. A to je ceo moj život na jednom končiću visi. Dok od sad na jednom knez? I ko je najzad taj vaš knez? Knez je meni čime je video poverovao. Pa evo i ja sad njemu verujem. Din, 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 din. Ganjka ne, ganjka ne, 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 ne. Gaća, Paša, brzo, brzo. Ne, ne, ne. Epa, gospodo, meni preostaje još samo da se zahvalim Nastasiji Filipovnoj za neobičnu delikatnost s kojom je ona prema meni postupila. Ali knez... Šta knez? Knez je u ovoj stvari... Šta ti sigurno hoćeš da kažeš da knez hoće da se dočepa tvojih 70.000? 75.000. A da, 75.000, ti si to sigurno hteo! A da ja umalo zaboravih da vam kažem, Atanasije Ivanović. Vitik vaših 75.000! Uzmite sebi natrag. I znajte da vas ja puštam na slobodu besplatno. Bravo. Dosta, beše, kad će treba i on jedan puta da se odmori. 9 godina i 3 meseca. Din, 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 dari, daj, dari, daj. Kad će, Paše, dođite, dođite. Dođite, danas je moj rođendan. Kneže, kneže, danas sam ja gospodarica. Po prvi put u životu. Gospodarica.
vas dvojica. Pa generale, pa generale, što ste se tako uplašili, a? Uzmite vaš dijamant i poklonite ga vašoj divnoj supruzi, Lizaveti Prokopjevoj. Dini daj, dari daj. A sutra ću ja Kaća da se selim. I neće biti više ovih večernjih posela, gospodin. Ako neće, da se Filipona ponovi. Dari daj, dari daj, dari daj, dari daj, dari daj. Rogožin? Ne Rogožin, dolazi 100.000 gospodo. Nastavlja! Bravo, Rogožin! Nastavlja! Stani! Na kolena! Na kolena svi. Srećan rođendan moje gospodarici. A šta je to, Rogožin? Da, stvarno, šta je to? Pa znam, napio se Rogožin pa laže. Ali to je sve zbog Pticina. Bravo, Pticine. Svi sad bravo, Pticinu! Bravo! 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 Darina, znaš, on je to mene jutro kod Ganjke kupovao i cenica. Cenica. Počeo sa savršenja. Pa došao do svih 100. Rogožine. To je onaj lebedin. Rogožine, pa si to ti mene za 100.000 procenio. Posle 5 godina moje nevinosti. To je... Posle 5 godina moje nevinosti. Sve će dati. Šibe! Šibe! Juri Lorda Leonović. Ganjka! Ganja! Gavrilo! Gavrilo! Gavrilo Jovanoviću! Gavrilo! Gavrilo Jovanoviću! Da si ti zbilja hteo mene u svoju čestitu porodicu da uvedeš? Mene ovakvu rogožinsku. A? Za ti zbilja sa njim hoćeš da pođeš, pa makar to bilo i za 100.000. Ti 100.000 uzmi, ja seko na Juri! Tako se to sa njime radi. Kad bi ti to stvarno mogao mene uzeti kad znaš da mi je evo... Evo onaj! Ivan Fjodorić! Dijamant poklanja dan u oči same tvoje svadbe i ja ga primam. Onda ovi Rogožin, on me kupovao i cenjkao se. Pred tvojom majkom i pred tvojom sestrom me kupovao. Rogožine, Rogožine, to je zbilja istina što ti za njega kažeš da će on za 3 rublje na Vasiljevsko ostrvo otpuziti. Otpuzit ću. Stilaj od cvenice. Bože. Bože moj, kakva vas je sve to halatljivost obuzela. Kakva vas je sve to halatljivost obuzela. Ja da, ja znam. Ja bar znam da sam ja bestinica. Ja bar to znam. A Ganjka? Ganjka je gori. Ganjka je gori. Nastasja Filipovna, jeste li to zaista vi? Ganjka je gori! Vi tako delikatna, tako otmeni mislima. To sam ja, generale. Ja sam večeras pijena i hoću da se provodim. Danas je moj rođendan. A ovaj, ovaj što damama nosi bukete. Evo ga svima nam se oči smeje. Ja se ne smijem, Nastasja Filipovna. Ja samo s najvećom pažnjom slušam. Pa da, još će naći da sam ja njemu kriva. Dao mi čovek obrazovanje, kao kakvu groficu me držao. Sad mi je čak i časnog muža našao. Kako nam beše mladić iz dostojne porodice. Ganjka, ti znaš da ja ovih poslednjih 5 godina sa njim nisam ljubav vodila? Ja znaš što? A pare? Pare sam uzimala! I nisi gore od mene! Ja sam gora! Ona meni ništa nije moje, a golu ko će da me uzme? Ko? Tako mene moji...
Tu meni moj Ferdišćenko ne bi uzeo. Ferdišćenko možda i ne bi, Nastasija, ali... Knez! Knez sigurno bi, ja ga odavno posmatram. Da, ne. Ja ću vas uzeti. Tako Rogožić. Za sebe, za jednog kneza. Ja vas časno uzimam, ne Rogožić. Zar ja časno? Ja časno. Pa vi ste... Vi ste gospodinu Tockom 75.000 vratili. To ovdje niko ne bi učinio. Ja vas volim, Nastasija Filipovna. Ja sam gotov da umrem za vas. Bravo, kneže! Bravo! Šta je? Bravo, kneže, jeli? Bravo, kneže! A od čega misliš da živiš, Goljo? A od čega će živjeti, jeli? Ja vas volim! Ja sam u Švajcarskoj dobio pismo iz Vosne Moskve. Pa šta misliš? Misli od pisma da živi, jel? Zdravim me da mogu da primim veliko nasledstvo. Nasledstvo, jeli? Ludnica! Šta se nasledstvo? Brava, brat, sad pa ludnica! Čekaj! Neže, ako date meni, ja bih vam mogao nešto reći. Tako je, pticino... Prijatelju, pticin zna. Ajde, pticino. Po neoshodnom zaveštanju vaše tetke, vi dobijate jedno ogromno nasledstvo. To nije moguće! Ja budalamo još jutro s 25 rubalja pozajmio! Ogromno nasledstvo! A koliko je to? Koliko? A možete računati da vam je novac već bio. Čekaj, koliko? Koliko? Pa možda ćete celih 1,5 milijuna dobiti. Sada knjeginja. Atanasije Ivanović, ja do sada mogu u svakom društvu do vaše supruge da sednem. Šta kažete, 1,5 milijuna rubalja? Pa još knez. Pa još idiotstvo. Ćuti ti, Rogožine, ti si zakasnio. Kupite pare sa ulice, ja se sada za kneza udajem. Odrecija se, kneže, čuješ li? Za tebi se... Odrecija se, čuješ li, kneže? Ti si moj prijatelj, razumeš li? Odrecija se! Neću ništa da čujem, odrecija se! I ja je za ženu uzimam moje, evo sve ću dati, carice! Čuješ, kneže? Carice, sve ću dati sve, što mi je pokojni otac ostavio, carice, prekojni. Čuješ, kneže, kako ti ovaj... Ti ovaj geak za ručnicu pazan. Ja vas mnogo volim, Nastasija Filipovna. Pa da, Nastasija, ja ću... Šta, nikada... Nikada mi nećeš prebacivati što mi pred tobom kupova je cenjka? Neću vam prebacivati. Nikada... Nikada mi nećeš prebacivati što... Što ti je žena kao naložnica. Kod Tockog živa. Nikad. Neću vam prebacivati. Vas treba čuvati i negovati. Ja ću vas poštovati dok sam živ.
Hvala vam. Sa mnom tako nikada niko u životu nije govorio. Mene su samo prodavali i kupovali. A za ženu? Za ženu me niko od čestitih ljudi, znate, nije prosio. A ja, Anastasija. Čuti ti. U Jekaterinhov, caricu, u Jekaterinhov. Šta ti je, devojko? Šta ti je? Šta je tebi, Derek? Jer si ti poverao? Pa zar ja ovakvog mladenca da upropast? To Atanasije Ivanović mladenca voli. A ja neću Atanasije Ivanoviću. Ja neću mladenca da upropast. Idemo, Rogožine. Idemo, Rogožine. Carice, šta je? Pa čuli ste? Moja je... Joj! Moja je! Idemo, Rogožine! Idemo, Rogožine! Sve je moje! Ajde, muziku, daj mi! Generale, šta zdeš, a? Pa knježe, ti sada treba da uzmeš Aglaju i Pančinu. A ne Nastasiju Filipovu. Sodoma! Sodoma i Gomora! Znači, vidite, ja milion i po rubalja kroz prozor bacam. No. Tišina. A vi mislili ja ću zbog vaših tričavih 70.000? 75, Nastasiju Filipovu. Dobro, 75.000! Za vašu Ganjku da pođem. Pa ti mi ga... Daj para vama! Daj para! Daj pare! Pa ti mi do 100.000. Ni do 100.000 nije došao. Moj Rogožin do preteka. Moj Rogožin do preteka. Sve ću dati, crvice. Sve ću dati kunas, crvice, sve što mi pogleda. Zašto on plače? Nešto ga boli, srce. Zašto mi plače? Nemoj da plačeš. Nemoj da plačeš, kneže. Evo tvoja zaručnica pare uzela. Pare uzela jer je bludnik. Nemoj da plačeš, kneže. Evo smej se kao ja. Ja sam još u onom plemičkom gnezdu sanjala nekom takom. Baš tako, kao što si ti, koji će doći i reći, vi niste krivi, Nastasija. Vi niste krivi, Nastasija Filipovna. Vi niste. Vi niste krivi. Ja sam kriva. Ja sam kriva. Ja sam 100 puta htjela u jezero da se bacim. Ali sam bila podla. Idemo, Rogožine. Idemo, Rogožine. Idemo, Rogožine.
vadio. E sad je došao moj red. Muzika! Daj muziku ovamo! Ajde! Evo malo para. Ajde, ajde. Ajde, spala malo. Ajde. Berdišenko. A, kaži. Ajde, prođare malo onu vatricu. Pa? Ajde, prođare. Ajde, ajde, ajde. Gavrilo Ardalionović, ovde su 100.000 rubalja. Ja ću sada u oganj da ih bacim. Pa razbaci, ja pa dve! Šibe! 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 Pa kada ih oganj dohvati, a ti brže bolje. Ali kada ih oganj dohvati, ne ranije. Ne ranije. Nastasija, veći. Šta je? Šta je moje su pare? Šibe! Moje su pare! Jesu moje pare, Rogožine! Njene su pare! Moje su pare, Atanasije Ivanoviću! Pa kada ih ogen dohvati, ti brže bolje, ali goloru, goloru koji ih uhvatiš, sve su tvoje. A ako ih ne uhvatiš, aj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 
Imam ženu i 12 djece. Juče sam im oca sahranio. Molim vas, evo ja ću zubu svijetu glavu. Ja ću zubima ne strgnuti ga samo jednu. Zubima ću neći vaši. Ja znači Filipom. Molim vas na to. Tišina! Ganjka? Ajde, Ganj. Tamo je tvoje sreće, Ganj. Dobre, samo neka iljadarčica izgorela, to nije problem. Jesi zdrave? Jesi, jesu zdrave. E, onda su moje kad si zdrave. A sad više nisu zdrave. Idemo na gore! Ajde! Bože moj, kakva koloritna ženska, generale. Šta bi se sve iz ovakvog karaktera moglo napraviti? Neodlačan dijamant! Anastasija, za Boga. Bolje nego što sam ja mislila. Sve su tvoje, Ganjka. Tako mi to radi, moja carice. Tako mi to radi, Rogožine. Idemo, Rogožine! Idemo, Rogožine! Idemo, carice! Zašto me tako gledaš? Ej.
Stalo me prati dva isto takva oka, Martijane. Kakva oka? Takva kakvima ti sad u mene gledaš. Pratite ničije oči. Možda ti se učinimo. Pratite nečije oči, ovakve kakvima ja. Sada tebe gledam. A čije bi to oči mogle biti, knježe? Čuješ li što te pitam? Lamini Kulajeviću. Ču li ovdje biti svadbeno... Čije su to oči? Ču li ovdje biti svadbeno veselje? Na ovdje. Ali mračno. Mračno je pa šta? Čite li skoro? Bar ti znaš koliko to od mene zavisi. Martijane. Ti znaš... Ti znaš da je ona prvo došla k meni, moleći da je spasem u tebe. A onda je od mene pobogla tebi, moleći da je ti spasem u tebe. Da. Ti znaš, ja sam tebi uvijek bio prijatelj, Martijane. Ja nju volim. Ali ne ljubavlju. On mene ne voli ljubav. On mene voli sažaljenjem. Što si rekao? Ja nju ne volim ljubavlju, nego sažaljenjem. Napolje! Laj Nikolajeviću! Laj Nikolajeviću! Čekaj! Moram to da ti kažem. Znaš li šta ja osjećam prema tebi? Kad te nema! Kad te ne gledam! Samo kad nisi u mojim očima, mrzim te, kneže! To nije mržnja! Ubio bih te, kneže. Čuješ li? Zaklao bi te! Samo kad te ne gledam, samo kad nisi predamnom, seckao bi te na komade, znaš? A šta je ovo? Ni četiri časa ja s tobom nisam proveo. A gdje je moj bes? A gdje je moja mržnja? O, Gospode Bože, vrati mi moj bes! Vlade Nikolajević. Tako kad se vidim, kad govorim sa tobom, ajde dođi, posjeti tu malo sa mnom, hoćeš mi. Ajde, molim te, dođi. Posjeti tu sa mnom malo, čovječ. Znaš, moram nešto da ti kažem, znaš, nikakvog sažaljenja kod mene tu prema njoj nema, znaš. Nema. Pa nema, jednostavno. Ona mene mrzi, znaš. Ne mrzi. Pa mrzi me, naravno. Koliko me samo puta osramotila. Koliko me puta podsmehu izložila, jel? Osramotila, šta ne pravi se lud. Ona je oficir u Moskvi. Šta je bilo s onim oficirom u Moskvi? Nije ona takva. Kad bi bila kod tebe, ne bi bila takva kod mene, to vidiš baš tako. Zašto onda uzimaš? Dobro pitanje. Zašto onda uzimam? Evo već peti dan kako kod nje nisam bio. Bojim se, kneže. Istera će me kao pseto na ulicu. Onomad sam svu dragu noć šetao oko njene kuće kao lud. Ovako kao pas. Pa pogledaj, pa kakav bi ja to mladoženja bio, vidi me. Šetao sam oko njene kuće kao lud. Ona me primeti, izađe kroz prozor. E, hej, kažem!
U čestitu kuću ti ulaziš, znaš? A znaš li ko si ti sad? Nisam valjda rekao. Rekao sam joj nego šta. Ona kaže... Kaže, ja ne bih htjela tebe ni za svog lakeja da uzmem, a kamoli žena da ti budem. A ja kažem, ja se odavde mači neću dok mi ne oprostiš i gotovo. Ona kaže, ja ću onda Kellera zvati. Pa će Keller tebe tako za šiju pa na ulicu. Ej, mene za šiju. A onda znaš šta sam radio, kneže. Potrčao sam u stepenice. Potrčao u stepenice, kneže. Pogledaj me. Šta je, ne znaš, jeli? Pa gledaj! Gledaj me! Šta si radio? Šta sam radio? Neće ti reći dok me ne pogledaš. Šta si radio? Pogledaj me, kneže. Pogledaj me. Ne boli tako kao nju. Pogledaj me. Šta si radio? Pa pogledaj me. Šta si radio? Tukao sam je, kneže! Tukao sam je, čuješ li? Tukao sam je tako da je sva modra. Slavko, mala je bila. Cijelom telu, Lavi Nikolajeviću. I malo krvi. Žao mi je što to nisi mogao da vidiš. Kao luda je bila cijel taj dan. Proklinjala je! Psovala! Grebala me! Ujedala! Tezala nožem na mene, nožem na portelaru Božina. A ja sam njoj rekao, ja se mači odavde, neću dok mi ne oprostiš i gotovo. A ona, ta luda žena, pozvala je onog oficira, znaš, i sa njim u pozorište. Jel' znaš, vratila se sama. Znaš li, šta je rekla tamo da leti na oficirska? Neće ti taj tek tako iz kuće izaći. Možda će te prvo zaklati. A ja idem da spavam. I ostavit ću vrata odštrinuta, eto kako se ja tebe plašim. Nego jesi ti pio čaj? Ne, nisam sad. A ti ćeš tako od žeđi da umreš? Neću umreti. To nije važno. Neću, ja samo tebe molim, rekao sam ti, molim te. Prekne, carica, da mi je ukristiš. Nemoj. Kajan je tebi liči i ko svinji sedlo, znaš? A u sebi misliš, udaće se ona za mene pa će mi sve to skupo platiti. Ma nisam to mislio. A šta si mislio? Ja sam samo, u stvari, pa ja celu noć, pa svu dragu noć, carice, ja ni ništa nisam ni mislio, znaš? Ja sam samo časno reč, carice. Ma ja samo slušam je, samo sam sedeo pored tebe i samo sluškujem kako u snu diši, carice. Znači ti nisi mislio o tome, nisi mislio o tome kako si me tukao. To si ti rekla. Nisi mislio o tome kako nisam si me tukao. Nisam to rekao. Šta si rekao? Nisam to rekao. Preklinjem te da mi oprostim. A šta ako ti ne oprostim? Pa rekao sam ti. Šta si rekao? Da. Ubit ću se, carice. Ubit ću se. Kako tebe zna, Rogožina, možda ćeš pre toga mene ubiti. Ja ću poći za tebe, partnere. Nastasija! Nastasija! Na kolena! Na kolena! Na kolena! Na kolena! Na kolena! Na kolena! Ali ne zato što te se plašim, Rogožina. Zato što mi je sada sasvim sve jedno. Tu i dan svadbe odredi. A već sutra dan odbeže od mene i to kod onog naš krlja, lebede. Kako ono ušte pristade da pođe sa tebe, Partene? Znaš što? Ti ćeš nju na kraju zbilje zaklati. Da.
Natrte ćeš ti na glavu. Ništa ti ne razumeš, kneže. Odavno bi ta sama u vodu skočila da nije mene. Ali neće! Neće, jer zna da sam ja za nju gori nego voda. Kako kaže da ti ništa ne razumeš? Ti se u stvari samo praviš lud. Slušaj, dosta mi je toga! Dosta mi je toga, ti nikad ništa ne razumeš! Razumem. Tebi nikad ništa nije jasno! Tebi je sasvim jasno. Ono što je najbitnije, isto tako kao što ja volim nju, tako ona voli drugog. Ko je te drugi? Taj drugi, to si ti. Nemoguće. To je moguće! Ona je to meni još na svom rođendanu rekla i rekla mi je... Rekla mi je da ne može da živi bez tebe i rekla mi je da će... Šta ti je to? Molim te, šta ti je to? Ajde, ostavi to! Ti valjda knjige se njime nasjetiš. Pa da, knjige. I to je baš tovanski nož, brate. Pa da. To je baš tovanski nož, sa knjige. Ostavi ga, rekli mi te knjiži. On je sasvim nov. Da, to je nov. Baš tovanski nož, za knjigu. Ide, ostavi te nož, rekli mi. Lavi Nikolajević. Ne prilazim, čuviš. Prosti mi, molim. Lavi Nikolajević, ne prilazim. Prosti mi. Ne, ne čuješ li. Pa ne, Lavi Nikolajević. Prosti mi, molim. Ma, ajde. Ajde, idi. Idi, Lavi Nikolajeviću. Ajde. Idi. Lavi Nikolajeviću! Lavi Nikolajeviću, imaš li onaj krst na sebi? Da, na mene je. Slušaj, hoćeš li da? Da ja tebi dam svoj krst, a ti meni daj svoj krst. Da se menjamo krst. Da, da se menjamo krst. Da se vratimo, da, hoćeš. Hoćeš li, molim te, preklinjem te, kneže. Hoćeš. Ajde. Da. Da. Ajde. Kod je mene, kneže? Kod je? Hoće. Majko. Majko, molim te, preklinjem te, blagoslovi ovog čovjeka kao što bi rođenog sina. Da, majko, molim te, znaš, ona ništa ne čuje. Majko, molim te, blagoslovi ga kao što bi rođenog sina blagoslovila. Znaš, majko, on mi je, tako je, majko, pa da, on mi je jedno vreme bio mjesto brata. Majko, mjesto mog. Hvala ti, majko. Tako je, hvala ti, majko. On je... On je meni bio... Dođi. Dođi. Ona te blagoslovila, vidiš. A ništa ne razume. Ona ne čuje, znaš. A znaš zašto je to? Zato što je to od srca, razumeš? Odlazi! Odlazi! Hajde, uzmi je! Oh. Vodi je! Hajde, nek bude tvoja! Ti je sudbina tako htjela, hej!
novoštovanski nož. Sjećajte se, Partena Rogožine! Čuješ li me? Aaaa!